I gdje ste ljudi, evo smo u drugoj epizodi Don't Starva. Da uzmem nešto da jedem. Sada smo drugi dan. Da, drugi dan. Dosta sam gladan. Da šta sve mogu odavde da jedem, ne znam ni ja. Evo, eat. Ne naješnik. Ajdemo dalje da istražujemo i šta već. Baguje mi miš malo. Ne znam ja zašto. Ovo je mlado drvo. Nema veze. Možda će drugi video biti bolji od prvog zato što prvi nisam stigao da editujem. Čekaj ovo da polomim baš. Au. Da ubijemo. Crkni. Onda ovaj. Ne da umreš u drugoj epizodi. Ne smijem da umrem u drugoj epizodi. Beži. Zec. Da uzmemo meso i... Šta je ovo, ne znam ja, spider gland. Kako se već čita? Da jedemo monstrumsko meso. Ili se puni ovo? Ne znam, ili se puni. Kostur. Gdje mi je ovo? Evo ga. Monstrumsko meso. Monstrumsko, ne znam ni kako se izgovara to. Ajde jedemo monstrumsko meso. I don't feel so good. Šta da ti radim kad jedeš meso od... Šta već jede, ne znam ni ja šta je ovo meso od pauka. Nikad nisam jeo meso od pauka, ni ne planiram. Snimio sam 2 videa u jednom danu, nije loše. Da jurim leptira. Jednom sam pola sata jurio leptira i kad sam ga uhvatio samo sam... Smanjili su mi se healthy. Šta da radim? Koliko drveća, gospode bože. Čekaj, da bacim stinger, ne treba mi. I se puni bre ovo. Sad ako crknem u prvoj epizodi, bolje ni da nisam igrao. Onda, šta još mogu da pričam, ne znam ni ja. Čekaj nešto da pojedem. Evo... Ko jede semenke, ali ajde. Pauci izlaze, ne znam zašto, hoće da me pojedu. Aj polomi molim te, dobre. Jel mogu da stakujem još kamenja? Bre ne mogu, nema veze, ajde. Uzmemo još zlata, koliko ima zlata? Bre. Moram da trčim, moram kući. Gde je mapa na M? Mapa na M. Ne, beži. Ne mogu u vodu. Beži. Tab, jeste tab. Gdje mi je ovo? No čekajte se. Moram da stignem da ne bi crkao. Šta je pisalo? Učinilo mi se nešto vampire. Učinilo mi se. Sad ne znam kako da se healujem. Pauk. Ne smije niko da me pipne, će me ubije. Gdje još? Pravo. Ne znam koje ću još igrice sada snimati. Don't Starve sigurno nastavljam da snimam. Pa imat će jedno
10-ak epizoda, sigurno. Možda i više, ne znam. Beži od pauka. Jel me juri? Beži bro od mene. Evo da slavimo drvo. Da slovimo. Timber! Ajde bre, padni pa ti više. Pola sata sečemo drvo. Ne znam ni kako je to moguće, ali... Logika. Mislim, moguće je ipak. Što da nije moguće, ali... Nose brzo istupi ova sekira. To ne valja. Uznemo ovaj log drveta. Log drveta. Malo glupo zvuči. Log drveta. Šta mi još treba? Kamelje. Šargrepa, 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 šargrepa. Da jedemo seme. Pečemo seme. Mogu da se healujem? Bez ovo nisam znao. Jeee. Hoću još da ubijam pauke. Dođi. Pa, naći. Koliko mi treba za science machine? 4. Pa dobro. Lepo je to. Ovaj video će da bude malo duži. Biće ajde... Mislim ne. Ili da ga završim na 2 dana? Ne znam. Ajde nek bude jedan dan. Trčimo ko indijanac oko vatru, trčimo ko indijanac oko vatru. Treba mi još samo ona kapa od cveća, pa da budem pravi indijanac. Ima da je napravim baš. Trčim ko indijanac oko vatru, trčim ko indijanac oko vatru, trčim ko indijanac oko vatru. Trčim ko indijanac oko vatru. Da pogledamo nešto? Ok. Trčim ko indijanac oko vatru. Trčim ko indijanac oko vatru. Trčim ko indijanac oko vatru. Ajde u ovoj epizodi da napravimo science machine. Da pik. Pik. Evo ga, gotovo je mislim. Ajde. Da ubijemo pauku. I ajde, završit ću ovdje klip. Dosta je.